Ovo što ćete sada čuti će vam itekako trebati, jer bilo kojim poslom da se bavite u poljoprivredi ne možete bez traktora, a traktor ne može bez motora. A kada dođe do problema sa motorom, on vrlo često završi kod puškaša iz kule, koji radi mašinsku obradu i generalne popravke motora. A kada dođe do toga, postoje mnoge, mnoge stvari koje morate da znate. Jer mi sada govorimo o kvarovima koje čak i ako znate da rešite, možda čak i vi lično, nećete moći bez mašinske obrade. A kako se radi mašinska obrada, zašto tako, koji motori su osjetljiviji, na kojima neki delovi ne mogu da se menjaju, šta je sa Turcima, Kinezima, Indicima i tako dalje, Rusima, e to je dobro pitanje za Ferenca Puškaša. Ali pre toga, ono što je važno, kada se kaže generalka ili specijalka ili specijal, lajci misle to je to, motor ide na generalnu popravku, menja se to što se menja i kraj. Međutim, tu postoje desetine različitih stvari koje mogu da stradaju u motoru. Prvo pitanje puškaša je šta se dešava, motor može da je zaribao, možda troši ulje, možda mu curi ulje, može da meša ulje i vodu, može da gubi vodu, odnosno da troši vodu, može da se greje, može da nema ništa od toga, a ima lošu kompresiju i gubi snagu. Znači, prvo se radi defektaža, ovdje se radi remont od 39 do 390 konjskih snaga. Pa, na primer, ako je samo potrošnja ulja, to je, da kažem, motor koji je dotrajao, koji je jednostavno odradio svoj radni vek i ona je spremna za generalnu popravku. Ako, recimo, greje se motor, znači tera vodu napoje van hladnjaka, onda znači moguće da je probio zaptivač. Ako nije to, onda da li je puknuta glava ili puko blok ili cilindar ili tako nešto. Ako meša ulje vodu, ponovo pitanje da li je neka unutrašnja pukotina između uljnog kanala i vodenog prostora ili pak neka pukotina u glavi. Znači ti simptomi su nam mnogo, mnogo bitni. Ili ako je manjak pritisak ulja, ono ponovo može biti eventualno do uljne pumpe, ali istrošenost recimo leževa na radilici, radilica trošenost ili trošenost na bregastoj, gde on faktički najviše pritiska ulja gubi. Aha, na bregastoj gubi najviše pritiska? Na radilici, gubi najviše na radilici, da. Utiče naravno i bregasta, ali ne u toj meri. Ali šta se sve zapravo tu radi kada se utvrdi defektaža? E pa to zavisi, osnovno je da se izravnaju glava i blok da bi se namestio diktung. E, ali koji diktung ide, to zavisi od toga koliko je veliki klip. Naprimjer, pogledajte šta ovaj majstor radi, a tu se vidi koliko je stvar pipava. On meri koliko klip štrči iznad bloka, jer je predviđeno da mora da taj klip mašinski obradi i tačno onoliko skrati, klip skrati mašinski, tipa pola milimetra, koliko je to predviđeno mašinski, dakle da ga obradi, da bi moglo da se uklopi u dihtung, dakle mora da bude precizan u deseti deo milimetra. Osim toga, radi se obrada klipa u koji se ubacuju zapravo cilindra, u koji se ubacuju nove hilzne, zatim se procenjuje da li može da se klip ostavi ili mora i onda se obradi, da li je recimo kliva kripnjača možda, dakle, da li ona mora da se menja i tako dalje. Čelo klipa, tu ima i raznih otvora kroz koje inače prolazi ulje, pa sad ima različitih oblika motora, na koji način će to ulje da cirkuliše i da se štrca praktično na glavu i na čelo klipa. Naravno, ali od dozdo. Naravno, na klipovima se karike menjaju skoro rutinski, ali recimo i tu postoji mnogo stvari. Naprimjer, ako je motor turbo, onda ima trapezoidne karike. Generalno, svaki motor ima tri karike i svaki ima svoju funkciju. Ali čak i kada promijenite karike, trebaju vam specijalni alati da biste ubacili klip u cilindar. Postoje specijalna šelna koja drži karike kad ubacujete klip i sad u teoriji vi možete i bez toga, bez tih alata, da ubacite klip u cilindar, ali šta ako polomite kariku? Tek kad da budete vidjeli da motor troši ulje, shvatit ćete da ste u stvari neku kariku polomili, a to može isto da bude kvar. Pa zatim ide zamena leževa na radilici, ali to morate da znate kako da uradite i tako dalje. A inače, da se vratimo na sam cilindar, nijedan cilindar nije izlačan unutra, nego je specijalno obrađen, što radi posebna mašina, da bi se na njemu zadržavalo ulje. Ne sme da bude potpuno gladak. Onda recimo ventili isto tako možda se menjuju, možda moraju da se menjuju, ali mogu i da se mašinski osveže da oni rade, kao što se to radi ovde. Svaki motor ima svoju neku, da kažem, svaki motor je priča za sebe, isto kao što svaki čovek. Znači, mora da se napravi kao prvo defektaža na motoru, šta sve treba da se menja, šta je sve ishabano, šta sve treba da se menja i šta je ono što od postojećih delova može da se reparira, da se obradi. Znači, postoji motori gde postoji specijala, gde može se buši blok na specijalu, onda ulazi novi klip sa karikom ili pak obrađuje se radilica na specijalu, stavljaju se novi ležajevi,
čaure klipnjače, naravno u glavi kakvi su ventili, kakve su vodice, kakve su sedišta. Ako može da se obradi, obradi se. Ako je već toliko potrošen da prelazi neku gornju granicu trošenosti, onda mora da se zamijeni delovi. Ali da, logično je da kada se skine jedan sloj metala u samom cilindru, prvo mora da se pogleda da li ima naprslina unutar cilindra. Ukoliko ima, tu je priča završena. Kao na ovom MTZ-ovom motoru gde je vlasniku bilo žao da sipa antifriz i motor je smrzao, pukao je unutar cilindra i tu je gotovo. Da je pukao negde sa strane, možda bi moglo da se vari. I ono što stoji, bilo zbog nesrećnog slučaja ili prosto jer sve ima svoj vek, svaki može da se pokvari, svaki motor. Ali kada dođe do popravke, važan je materijal sa kojim se radi i mašine sa kojima se radi. Ponekad, na primjer, prosto postoji zamor materijala. Recimo, za svaku radilicu, kada se odradi obrada, mašinska, glačanje, to je već krajnja faza, meri se tvrdoća koja mora da bude 60 rokvela. Ako nije ta tvrdoća, mora da se menja cela radilica jer će uskoro pući. Ona može da izgleda i da se obradi izglanca savršeno, ali ako nema tvrdoću, gotova je. Sve veći je problem naći prave delove. Ako kupujete originalne delove, pogotovo za recimo John Deere, to vam je garant da je to to. Međutim, originalni delovi ili za recimo Case ili za Dajca, koji idu u prvoj ugradnji, znaju da budu veoma skupi, a onda se postavlja pitanje alternative. Mada lajk u dihtung motora deluje kao neko bezvezno parče metala i plastike, gume zapravo nije, bitan je materijal, čak i plastični delovi sadrže često jačanja metalnim nitima. Ako to nemaju, vi uzmete dihtung, on samo padne onako, ugradite ga, a za desetak radnih sati više ga i nemate jer on procuri. Pa ja kažem da kao proizvodjači, ne znam, Victor Reinz, Getz, originalni zaptivači, sa njima nema problem. Ali ima problem sa, da ne kažem, nekim zaptivačima turskih proizvodjača koji su, ajde kažem, dosta slabog kvaliteta i onda dolazi do procuri, ne znam, curi voda napoje, procuri na karteru, zato što se jednostavno slabog kvaliteta, pojede ga voda, bukvalno, i onda to pravi problem ljudima, kaplje curi, meša ulje, vodu, šta ja znam, i onda ja ne preporučujem te zaptivače, jer moje iskustvo je zaista loše. Da ne kažem, Semmerinzi su, treba da budu temperaturno otporni, a oni posle izvesnog vremena otvrde i onda počne da curi ulje i na Semmerinzima i to onda nema kraja. Mislim da to nije rešenje ni za koga. Ono što Ferenc kaže da su najimpresivniji u smislu najkvalitetniji motori koje rade John Deere-ovi. Dakle, to su rage i to kvalitetne mašine i uopšte to nije sporno. Međutim, da li su baš toliko kvalitetne da im nikad ni ne treba generalka ili nešto drugo u pitanju, tek recimo postoje čitave serije motora gde specijalka, pogotovo novih motora, uopšte nije predviđena. Drugim rečima, Ferenc uopšte ne može da dođe do dimenzije, na primjer, za obradu radilice, jer nije predviđeno da se ta radilica ikada popravlja, mora se zameni cela. Ne znam, postoje interesantna stvar, ljudi to možda ne znaju, postoje motori i traktori gde uopšte nije predviđena specijala, gde fabrika nije predvidela da taj motor ikad prođe generalnu popravku. Pa postoji, retki su ti motori, ali postoji, uglavnom su ti ovi novi, da ne kažem, John Deere-ovi i neki drugi, da ne sad ne kažem po imenu. Pa slobodno, koji sve motori? Pa ajde kažem, konkretno kod John Deere-a, gde jednostavno radilica nije predviđena za obradu. Jednostavno radilica dok ide, ako se potroši ili ako dođe do neke havarije, onda mora da se ugradi nova radilica, jel? Dobro. I to je interesantno, vi ovde baš imate slučaj kad smo kod radilice, osim obrade radilice, kad se iskrivi radilica, koji su ti simptomi iskrivljene radilice i vi ste čak možete da ispravite tu radilicu, jel te? Da, i trenutno imam jednu takvu radilicu od John Deere-a, ona je uhvatila radilica za ležaj, zalepio se, bila je kriva, da ne kažem, neki 5-6 deseti i uspeli smo da ga ispravimo, znači vratili smo ga u fabričko stanje. I sreća pa nije oštetila radilicu, samo smo ga ispolirali i ona može dalje da se ugradi. A kako ste ispravili radilicu? Da ne kažem, peglanjem. Kako peglanjem? Pa ispravljanjem. Na presi smo ga gurali u kontra kako je ona bila kriva, mi smo ga gurali kontra, ostavili smo ga preko noći da odstoji, pa smo sljedeći dan proverili da li se ona vraća nazad. Znači nije se vratila, ostala je, da ne kažem, u osi, dimenzijono nije izgubila svoju meru, ispolirali smo i ona je spremna dalje za ugradnju. Da, da, jasno. Ali to su neki retki slučajevi, ljudi su imali sreću, stali su na vreme, znači nije došlo do toliko oštećenja da se mora radilica menjati. Isto tako, recimo, SISO motori, odnosno
to je sada AGCO ili AGCO korporacija, su se pokazali kao veoma dobri. Međutim, neki SISU motori, kada ih radite, u, na primjer, Valtri, ne mogu da se rade bez originalnih delova. Valtri ima vanredno dobre izdržljive motore, to uopšte nije sporno, to je sigurno tako. I generalka je predviđena, ali morate da koristite sve originalno, od dihtunga do letećih ležava, a to opet ima naravno i svoju cenu. Kod Štajera iznad 350 konjskih snaga kaže da su imali problema, prosto spakovali su previše konja u malu zaprenu motora. Što se tiče drugih motora, iskustva su sledeća. Janmarovi i originalni Perkinsonovi motori su se pokazali veoma dobro i lako se rade. Kopije Perkinsona koje se rade po licenci su lošije, ali recimo u turskim traktorima se nisu loše pokazali motori kao motori, mada zna da bude problema tamo gde ide isto ulje kao u menjaču. No ono što je sigurno i što sigurno sve interesuje, to su kineski motori i kineski traktori koji postaju sve popularniji. Po Ferencovom iskustvu, kvalitet tih motora je mnogo bolji nego što biste očekivali i čak znaju da budu i dugotrajni, 7-8 hiljada radnih sati bez ikakvih problema. Međutim, kada dođe do specijalke, tu nastaje prava akcija i tu nastaju problemi. Kineski proizvođači uopšte nemaju bazu podataka koja povezuje traktore sa onim što je sa njima rađeno i što je ugrađeno. Ma kakvi, oni stave tu konjažu motora, ono što ima, koji najće da se malo našalimo i to tako tera. Ali to je dovelo do velikih problema kada dođe do delova. Uz to Kinezi, mada uglavnom sve motore kopiraju, ili Perkins ili Fiat, to su dve najpopularnije marke, uvek menjaju sve dimenzije, makar u jednoj desetoj, da bi se, verovali ili ne, a ovo niste očekivali da kažemo kada je Kina u pitanju, zaštitili od kopija. Problem je u tome što dok je, kako iz fabrike izašla, oni, ajde kažem, imamo iskustvo da prelaze i čak i 7-8, da ne kažem 10.000 radnih sati odrade. Problem je u tome što rezervne delove povući na osnovu nekog broja motora da tražimo iz fabrike da daju nam za njega delove ne postoji, jer oni nemaju evidenciju po broju motora šta su delove ugradili unutra, nego obično ljudi traže dajte mi uzorak, daj uzorak ventila, daj uzorak klipa, daj uzorak ležaja i onda po vizualnom izgledu ležaja, vizualnom izgledu klipa se rešavaju rezervni delovi. I to je jako veliki problem što su ti rezervni delovi isto jako slabog su kvaliteta. Ako su iz Kine rezervni delovi, znači... Pa jesu iz Kine, ali kažem, to je pitanje ponovo da li iz te fabrike ili odakle dolazi, ko to proizvodi, znači tu traga nemamo. Znači jednostavno nama dođu delovi dimenzijono, da ne kažem, katastrofa. Kad čovjek pogleda, uzme u ruke, pogleda, znači to su, zaista su... kao da nemaju kontrolu kvaliteta, nego da iz fabrike ono što jedno ide u prvu gradnju, a ovo ostalo što nije, da ne kažem, na prvu gradnju, puštaju, da ne kažemo, neku slobodnu prodaju za remont motora. E, onda mi imamo problem. Pa onda se snalazimo. Da rešite nekako veliko? Pa uspevamo da gledamo od nekih evropskih proizvodjača da ugradimo delove, jer to su uglavnom motori koji su urađeni po Perkinsovoj licenciji ili po Fiatovoj licenciji. Da. E sad, Kinezi su napravili neku varijantu da su neke stvari modifikovali, korigovali su neke dimenzije i onda to pokušavamo nekako od nekih drugih motora ugraditi gde dimenzije ono odgovaraju da ugradimo delove. U kom smislu korigovali? Namerno korigovali, jel te, neke milimetre dva? Namerno korigovali da bi zaštitili, uzeli su licencu, ali su promenuli, ne znam, ušicu na ležaja, sa leve strane prebacili na desnu stranu, prečnik bolsne sa, ne znam, sa 34 stavili na 36, a izvod komore je isto. Tako da napravili su neku varijantu da bi zaštitili neku svoju proizvodnju, neku svoju, ali vidi se da su uzeli licencu od nekih, da ne kažem, evropskih proizvođača ili Fiata ili Perkinsa, da bi zaštitili sebe, da ti moraš bukvalno kupiti kod njega njegov originalni rezervni deo, koji je, ajde kažem, nije baš kvalitetna roba, da. No kada smo kod kineskih delova, šta je tu problem? Problem je što sada možete da kupujete kineske delove za recimo Belarus traktore koji nisu prvog gradnja i to se pokazalo do te mere loše da recimo dolaze leževi, dakle leževi koji se kače na klipnjaču, koji nisu okrugli nego ovalnog oblika, dakle leževi između klipnjače i radilice. Ono što rade majstori u Puškašovoj radionici je da zatim popravljaju nove delove kako bi ih prilagodili originalnim klipnjačama. Problem je to što su leževi, što se može kod nas kupiti, konkretno problem sa MTZ traktorima, što su leževi ovalni. Znači, kad stegnete u blok, kad stegnete u klipnjaču, on treba da bude krug,
a vi kad njega stegnete, kad izmerite ležaj, on bude ovalan. I onda ljudi sastavi i kaže nema dovoljno pritiska ulja, nema. A vi izmerite radilicu, radilica dobra, stavite novi ležaj, a on gubi pritisak ulja. Zašto gubi? Zato što ležaj nije krug. I onda mi radimo to da jednostavno ležaj stegnemo u blok, stegnemo u klipnjače, bušim ležaj u klipnjačama, znači pravim ga okruglo, bušim ležaj u bloku na licu mesta, trnujem ležaj u bloku i onda određujem na koju meru treba da zadam toleranciju i onda dam brusaču na koju meru treba da brusi radilicu. Znamo da vas ova tema vanredno interesuje, ali nastavak ove priče ćemo morati da ostavimo za narednu nedelju, gde objašnjavamo da čak i kada uradite generalku, to nije kraj.